Modni filozofi danas u čarobnom izdanju, savršenom, tri dame, dva džentlmena, Petar Janošević. I Filip Maksimović koji uvek mudro zbori. Taka, pa modni filozofi. Hoćemo li predstaviti naše gošće s leva na desno? Marija Grahovac, čuvena naša dizajnerka najmlađe generacije. Da kažemo, ovi koji tek stižu. Ana Pavlović i dizajnerka Mone. Ljiljana Marijanović, direktor marketinga. Da, devojke, dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi? Hoćemo horski. Mi vidimo danas čarobne štendere ženske televizije i vas tri gošće. Da smo teli bolje danas da izaberemo za ovu emisiju, očigledno nismo mogli. Da li ćemo iz marketinga da krenemo, pošto Petar isključio voli kada lista, Harper's Bazaar, samo marketing? Ja najviše volim kada je moda nominalno izražena i kada od mode se živi i od mode se zarađuje. Tako je. I uvek mora da postoji neka računica. Tako, a to Ljilje i ja znamo, pošto cele ove godine Harper's Bazaar i Mona ili Mona i Harper's Bazaar imaju kolaboracije svakog meseca, a to je sve u čast 30 godina Mone koja slavi ove godine, na kraju godine, i 5 godina Harper's Bazaara u Srbiji. Šta vi kažete, Ljiljo? Pa, dali ste nam odličan šlagvort i stvarno odličnu najavu. Iako nećemo horski pevati, ali imamo razlog za sve komplimente koji su nam upućeni. Da smo došli, tako je, ali ćemo horski slaviti. Istina je što Petar kaže, ja razumem da se živi, da mediji žive od mode. I moda mora da živi od mode. Ali upravo tako. Nada i njen suprug Đorđe, dakle to je jedna ljubav, mislim, jedna emotivna priča, da kažemo. Njih dvoje su zajedno krenuli u ovu jednu veliku, kako da kažem, ajde da kažem, borbu. I da od... U avanturu, tako je. Koja traje već 30 godina. Koja je na kraju prerasla u mega biznis, pa su došle snajke, pa i one vidim, pa da, izvinjavam se, na reviji kojom ste počeli da obeleževate slavlje, da kažemo rođendan, na 25. spratu Ušćenika, 25. od 26. Mlade dame su bile obučene tip-top u vaše kreacije. I drugo, pored takvih uspešnih muškaraca, moraju, na primjer, naša gošća Marija za sada ide sama. Ali će sigurno morati u životu, ne morati, nego to život namesti, doći će i neko ko će biti pored nje po njenom izboru. Takva velika kompanija, kao i sve u svetu, pođemo od Ane Vintur, koju izuzetno često spominjemo, i njena čerka je u biznisu, i njen sin je u biznisu, i njen muž je u biznisu, svi su u temi. Ana, nego da mi čujemo kako izgleda biti dizajner u jednoj velikoj srpskoj kući koja je prvenstveno komercijalna, okrenute širokoj publici, i onim starima koji su kupovali pre 30 godina i onima koji sada kupuju i onima koji treba da kupe modele u narednih 300 godina. Pa izgleda jako interesantno i izazovno. Samim tim što to treba da pokrije sve te grupe koje ste rekli. Znači, mi smo počeli negde od tog da smo imali najviše za neku žene, poslovne žene, srednje neke dobi, ali sve više negde radimo na tom podmlađivanju brenda i sad to podrazumije neki širok spektar. Aleluja, ja pozdravljam. Zdravo, dugo vi radite u Moni? 5 godina. Da. Jer vi mislite, na primjer, mi stalno pitamo naše kreatore, naše goste, kreatori, uopšte, sve ljude iz mode, bez ljutnje, ali uvek moramo da se komentarišemo, zato i služi moda. Da li vi mislite da je lična ekspresija, znači vaše odevanje i vaša vizija, u stvari ono što nudite publici? Pa ne samo to. To sigurno mora da se prožme jer to je neki prirodan proces. Jednostavno mi svi nešto što radimo unosimo sebe. Mislim da to je svima jasno. Ali nekako postoji nešto što je standard u samoj kompaniji. Znači, postoje modeli koji su klasični, koji prate jednu liniju. Postoji nešto što smo uveli vremenom, pa to su, na primjer, te limitirane kolekcije gde svi kao kreativni tim dolazimo do nekih rešenja koja su malo modernija, malo ekspresivnija, malo više možda fashion ili nešto što nije toliko komercijalno, baš zato da bi, ne znam, se približili nekoj drugoj publici. Ali negde mi se sviđa to, na primjer, u mom ličnom radu u toj kompaniji, što mi radimo kao tim i što imam fenomenalne kolege sa kojima onda realizujem i njihove i svoje ideje. A Marija, s kim se Marija konsultuje? Pošto je Marija
sama. Pa ja za sada sama stvaram i pravim. Nemam tim, nadam se za sada. Nadam se da ću izrasti. Ali ne šijete sami, Marija? Ne šijem sama, ali radim uzorke sama. Jer jako volim i to mi je jako interesantno da prvo kad kupim sve materijale i stavim na gomilu, da krenem da radim uzorke sama, jer tu dobijem u stvari najbolju inspiraciju. A možda Mona u budućnosti poče da pravi i donji veš, pa... kontaktira Mariju, pa kaže, sklopili su se na ženskoj televiziji upoznali, pa kako? Ali zašto trebao da postoji, ja sam uvek pristalica gostujućih dizajnera i kolaboracija, to smo videli kod masovnih brendova, kako ide Giambattista Valli i H&M kao poslednje, kao top vest, da je neko iz od kultura završio ne u masu, nego u super masu. I jedva čekam da vidim reinterpretaciju. Mušku kolekciju. Pa videli smo deo muške kolekcije na Kanskom festivalu i videli smo da je totalni haos bio u pre-sale-u koji se desio. Ali dobro, a da vidimo mi gde si ti nama bio sve. Znate vi da ne postoji događaja, mesta, gde nije Filip Maksimović ovde prisutan sa kamerom televizije da zabeleži. Ti si kao putopisci srednjovekovni koji su sve nam ostavili u amanet. Idemo na teren. Modni filozofi danas, kao što možete vidjeti po predivnom sunčanom danu, ovde na ovom čuvenom Woodstock kombiju, Volkswagenovom vozilu, piše Freedom, što znači Freedom of Choice, Freedom of Everything. Evo, kao što možemo da vidimo, sve je ručni rad, predivne torbice, svi detalji, ogrlice, ovde znači jako puno, sve je ručni rad i sve je u temi, hippie, Woodstock, uopšte svega onoga što se nosilo 70-ih godina. Jeste danas malo u temi Woodstocka? Da, da, da. Ovaj Woodstock tema. Pogledali sve u bojama. Nažalost, meni je žao što sam došla u grad koji je definitivno nacija u koroti. Da li mi je duša isplivala ili ne, ili je takav život i standard, ne znam. Ali ja volim da šarenim, bojim šarenim. Mi smo, naravno, sa Dorćol placa došli u najpoznatiji i prvi privatni muzej kod nas, a to je, naravno, muzej u domu Jevrema Grujića kod čuvenog našeg najdražeg prijatelja Lazara Šećerovića. I kažite mi, Lazare, da vidimo taj styling, šta je to? Objasnite nam ovo, malo nam pojasnite. Da, je bila velika moda indijanska. Svi su nosili prsluke i muškarci bez rukava i nosili su sa resama kožnete. Tako da je to bila velika moda, naravno zvoncar i sve. Ovu je lutku isto obukla naša fantastična Lokica. Modni filozofi za vas danas, evo kao što možete vidjeti pod jednim divnim tentom, da ne kažemo šatorom, ali je to tent, sa nama danas jedna divna dama, Aleksandra Marić, koja želimo dobar dan. Zdravo, ispred ženske televizije Modni filozofa. Kako si ti, draga dama? Evo, odlično, kako si ti? Došli smo kod vas na vaš fantastični štand da propratimo ono što vi radite, što je, da kažemo, izuzetno popularno u svetu, a u Srbiji potpuno novo, a to je Fashion Revolution. Uvedi nas malo u svet. Fashion Revolution je najveći modni pokret na svetu. Postojimo u 110 zemalja. Od pre dve godine smo i u Srbiji. Na Mixer festivalu ovog vikenda organizujemo pet različitih događaja. Evo jedna mala lipa za tebe. Evo, hvala. Lipe cvatu, proleće je. Divno. Doneće mi sreću, verovatno. Naravno. Ovo je projekat koji je Fashion Revolution uradio sa studentima modnog dizajna Akademije Deluso. I sa ovim projektom želimo da poručimo ljudima da uz malo mašte i čak i od nekih starih stvari mogu da naprave nešto i da mu daju novu vrednost. Modni filozofi za vas, specijalno sa Dorćol placa i fantastičnog i prelepog Muzeja nauke i tehnike njihovog dvorišta na Novi Beograd, u zgradu Recepter studija Modni filozofi.
Evo nas ponovo u studiju ženske televizije sa tri predivne goste. Jesam ja preživeo? Ti kako nisi preživeo? Ljiljana Marijanović, Ana Pavlović, Marija Grahovac. Vi vidite gde sam ja sve bio. Ja vidim gde si ti bio. Ti znaš, ja moram da kažem da ja nisam fan vintaž marketa ovog tipa. A inače, volim, ali ne garderobe. A, voliš kućne predivne. Volim kućne i to mi je predivno. Ljiljo, da li vi volite? Ne. Ana? Ja to podržavam. Podržavam iz raznih nekih razloga, zato što prvo tu mogu se nađu neke stvari koje imaju vrednost i koje, ne znam, nose to neko vreme sa sobom. Prvo to, a drugo, ta vrsta neke reciklaže, nešto što i dalje može da se osveži, može na neki način postane ponovo upotrebno, meni je to potpuno okej. Marija? Pa ja podržavam, ali nisam pristalica toga. Ja lično, ja ne volim. Volim antikvitete kao i vi. Mogla bi da provodim dane i mesece na bundacima. Čak i ne moraju biti antikviteti, nego nešto jednosti 60-ih, 70-ih iz Italije, ono što su od svećnjaka pa nadalje, kristala nekog interesanta. To mi je super. Filipa ne pitam uopšte. Filip je fan nad fanovima. A ima još jedna stvar. Koliko biste vi iskoristili nešto što je staro, govorimo o garderobi, i što ste vi rekli, Ana, refrešovali, organizovali, oplemenili, nekako bili kao odgovorni u smislu da biste doradili taj predmet? Da ste razmišljali kao kompanija? Mona, o njoj pričam. Kao kompanija, pa ne baš. Mislim, što se tiče, na primjer, nekih tih stvari koje su, na primjer, naše stvari koje su stari neki uzorci ili tako, to se uglavnom rasprodaje i mi nismo do sad imali tu neku tendenciju te vrste reciklaže, ali vidjet ćemo šta vreme donosi s obzirom da su svetske neke tendencije se kreću u tom smeru. Da postoji sustainable fashion ili održiva moda. Vaše torbe, Monine torbe, su toliko prisutne na ulici da ja u stvari na ulici vidim šta vi radite. Ne tako što listam vaš Instagram, ja vam kažem to najotvorenije, ne zato što listam vaš Instagram, vaše kataloge, vaše promo bukove, nego na ženama na ulici. Naprimjer, ima par modela torbi sa kojima ste bukvalno prestigli i svetske kuće koje su napravile neke slične modele, pa ste vi uzeli inspiraciju ili niste, ali su vaše torbe na ulici mega prisutne. I to nikad više, imam utisak da u poslednjih par godina, kako ste totalno podmladili tim, to je prvenstveno pitanje za tebe kao direktorku marketinga, ja mislim da ste vi napravili gigantski bum. Pa ja se apsolutno slažem sa tom konstatacijom i isto tako zapažam sve žene koje nose ove naše torbe. Prvi razlog je naravno kvalitet koji apsolutno nećemo zaboraviti ni u ovoj priči, jer naša torba zaista može da se nosi jako dugo, što samo nama ne ide u prilog i našu korist, jer neće žena zameniti za narednih par godina. A sa druge strane, mislim da je taj dizajn koji pratimo sa svim svetskim trendovima, gde se opet uzme inspiracija od nekih svetskih dizajnera i da se to prilagodi na određeni način u izvodbi naših kreatora. Da, mislim, to su neke opšti trendovi globalni. Ali ja hoću da konstatujem da ste vi u poređenju sa svetskim trendovima, znači mi nismo u Parizu, mi smo u Beogradu, više napravili torbin i prodali nego što su oni kao svetski brend, jer ja vidim, na primjer, tri žene sa tom torbom. Ne zato što je njena cena drugačija, nego nisu dobacili. A vaša torba im je prišla, kako bih rekao, osjetili su. Ali moramo priznati da je kod nas vrlo bitna i cena, jer cenovni rang Moninih aksesoara prati nekako srednju klasu, neko koliko god ljudi kažu da ne postoji, ja smatram da postoji, a svako ko zarađuje malo više od prosečne plate i u srednja klasa svuda na svetu. A ko su Marijini kupci? Pa, baš imam lepezu kupaca različitih. Mislim da su to u stvari žene sa specifičnim ukusom, žene koje moraju da razumeju zašto određeni model moram da naplatim, moram da postoje određena cena za određeni model, jer je jako puno vremena i ručnog rada uloženo u to. A sa druge strane, opet imam i modele koje ne iziskuju toliko vremena i ručnog rada, pa to opet pripada nekoj drugoj klijenteli. Upravo je bitno, izvini, da kažemo. Znači, imali smo u ovoj sezoni dve top previje, vašu, neon. Voleli bi malo posle da nam pojasnite malo šta vam je tu bila vaša inspiracija, neon kao boja ili uopšte neon kao diskoteka, svetla itd. I Marija koja je imala fantastičnu reviju u Karbonu na Severnom bulevaru. Zvala me, nisam mogao da idem. Pa ja sam bio.
Pa ne, ne sumnjam da si ti bi. Ono što moram da kažem i kod Mone i kod tebe, kod Mone su bili izuzetni 3D, 4D, 8D video radovi, video spotovi, kampanja itd. A kod Marije to otišlo potpuno toliko daleko da su manekenke kao da su izlazile iz tog gigantskog led ekrana, jer tako u stvari zamišljena bila cela revija. Sjajno, da imamo gde si ti bio, nisi ti bio samo u karbonu, na neonu i tako dalje. Da. Pa ja sam ti ko Željko Malnar skukačom po svijetu. Da, sećamo se toga i Tibora Sekelja. Modni filozofi večeras za vas specijalno ispred više lepo prodavnica, pa ispred discipline sa nama Ivana i Nikola. Određen dio inspiracije sam uzeo zato što su za vrijeme humanizma i renesanse ta osnovna neka proučavanja bila čovjek, a ja sam namjerno, tako reći, možda ironično uzeo da proučavam to posthumanizam ili doba postaje čovjeka, tako da je taj neki brutalistički pristup. Danas nam je Nikola u fokusu, ali s nama ćemo vidjeti uskoro sa disciplinom novom kolekcijom. Wow, a šta nam je to? Tome ćeš se ti naročito obradovati, to je vaš tvoj faz. Wow. Modni filozofi večeras na fantastičnom beauty pasu. Modna ekipa, sve vrvi od iste. Ivana, kaži mi, knjiga se sprema, tema je koja? To je nastavak biografije Bez daha. Sve ono što nisam ispričala, neke nove priče koje nisam možda imala hrabrosti da napišem. U isto vreme se poklopilo nekako, kako mi se knjiga, tako se poklapaju poslovi. Prošli put je to bio Top Model. Sada saradnja sa brendom Sisters Code, modna kampanja na koju sam ponosna. I eto, ja obožavam crvenu boju. Ja sam vama davnih dana dodelio titulu. Vi ste meni između srpskog Hermesa, da ne kažem Hermea, i Louis Vuittona. Pa ste mi negde, ali na srpski način. Da, znači vi imate kod mene... Ti PR njihov da ti kaže. Ti si ih vozdiga u nebesa. Ali vi, ja vam kažem opet, kad uđe u vašu radnju... A cena Mona. Kad se uđe u vašu radnju, super vaši saradnici, znači koji rade u radnji, vaši menadžeri, prodavci. Savršen izbor, sve složeno, radnja u srpskih vladara svetska, izlog non-stop osvežavate, menjate, garderoba non-stop stiže nova i stigo je neon. Inspiracija kako, gde, zbog čega? Inspiracija je negde bila, mislim, u skladu sa tim globalnim nekim tendencijama, jer to je prosto još od prošle godine krenulo sa tim nekim fluo, neon momentima. Ali onda kako smo krenuli da radimo, sad to je neki proces koji prosto prati izbor materijala. Nađeš nešto, prosto mi smo videle neke stvari i sve smo se oduševile. Koliko vas ima u timu? Nas četiri, trenutno. I onda je to negde krenulo prirodno da se dešava. Onda smo još uklopili i neke trendovske momente sa tim, na primjer, trakama, jer je to isto odnosno nešto što je... Logomanija. Logomanija, da. To je, mislim, i nas je uhvatilo kao i ceo svet. A onda sama neka, posle kroz prezentaciju događaja i svega, je to onda dobio taj neki malo i disco vibe i sve to nešto sa tim šljokicama koje reflektuju, koje svuda sijaju. Onda imali smo taj fantastičan narandžasto, na primjer, to odelo i haljine i te neke stvari koje ono bukvalno sijaju u mraku i onda to je... A kako ste odlučili baš da bude na predivnom 25. spratu? Kako, kad ste sve to sklopili, kako ste odlučili da taj prostor baš bude? To je bila neka zajednička ovako odluka, jer se onda timski sa marketingom dogovaramo gde je negde najpogodniji prostor, da, gde bismo mogli da... A ja moram da pitam čija je starija ili čija je najstarija?
Naprimer, raditi u toj velikoj kompaniji, jer se onda za sve te stvari nađe rešenje. Jer zato postoje modelari, zato postoje mašine koje mogu da uklope, naprimer, šablon. Lasersko sečenje. Naravno, tako da je sve to onda dovodi do maksimalne neke iskoristljivosti materijala. A naša Marija ne može da iskoristi taj tim i ne može da iskoristi i za sada ne pravi na hiljade komada, je li tako? Ne pravim, ali imam iskustvo jedno. Imam još jedan brend pored ovoga koji partnerski radim sa drugaricom. Imam iskustvo sa masovnom proizvodnjom i znam šta to znači. I vrlo vodite računa o tome na koji... Tako je. A da li prvo razmišljate, kad nešto dizajnirate, ko će to da nosi i koliko će to da košta? Ili vas ponese dizajnerska inspiracija? Mene jako ponese inspiracija i to sam svesna da je moja greška. Ali baš zato što nemam taj tim za sada, zato zovem svoje prijatelje iz bližeg okruženja pa ih pitam jer ja mislim da se izgubim u svom brlogu inspiracije i materijala i da ja potpuno odlutam u neki svet mašte. Ja bi se bajkovito i scenski pravila i svesna sam da to retko ko može da iznese i u retko kojoj situaciji može da se ponese tako neki komad. Onda zovem svoje najbliže prijatelje. Ali ovo što vidimo na štenderu možda se nosi... To je sve neon. To je sve mona. To je sve mona, da. Meni se dopada, na primjer, ovo je čuveni materijal, neko ga zove Pepito, neko zove karirano, pa onda mi stalno razbijamo mitove šta je karirano, šta je tartan, šta je Pepito. Ovo je takozvani kanafast, materijal koji ste vi, koliko vidim ovde, u nekoj šantung ili u nekoj burec svilja, koja vidim da svila, znači potpuno remodelirali i napravili za 21. vek. Ja bi sad, Mari, obukao ovu haljinu, pozajmio bi ove papuče ili bi ostavio ovim čizmama, gore bi pregrnuo kožnu jaknu, stavio bi neki veliki medaljon, eventualno pleteni šešir. I ona obuče. I kaže, sve je tu. Bravo. Koliko je bitno u današnje vreme da se oseti, da kažemo, puls tržišta? Šta je nešto što ljudi traže? Pa to je najbitnije. Pa ja mislim da njima pulsira na sastancima samo tržište. Evo sa beračima riska. Da im ništa drugo ne pulsira. Evo, to je potpuno povratak na onaj početak priče, kao što smo rekli da je Excel tabela najvažnija, tako su i te neke tendencije koje, da kažem, drugi sektor potpuno i od nas i od kreatora daje, to je komercijala. Ali sarađujemo svi zajedno. A ne, nemoguća sinergija mora da postoje. Tako je. To oni apsolutno daju podatke šta se nosi, šta se kupovalo, šta se nije kupovalo, šta je naišlo, šta je dalo dobre rezultate i na osnovu toga se rade sve analize. I apropo sve ove priče što smo sad zapričali, evo kao zanosa modnog i tako dalje. Znači ja se sjećam kad sam tek došla u Monu i kad sam na nekim sastancima bila, jeli, kod gospodina Đorđa Mamirovića koji je vlasnik, jeli, i on sto puta me ispravio i rekao, nije Ljiljana modna kuća, nije Ljiljana kompanija, ovo je fabrika, fabrika. I onda sam tek shvatila šta to znači, stvarno fabrika, kako ide taj proces. Koliko dugo vi radite u Moni? 10 godina radi. Jao, Ljiljo, pa to je sada Rolex. A što vi mislite da mi vidimo jedan dizajnerski dosije, kako jedna mlada dizajnerka koja ne radi 10 godina pravi fantastične stvari. A posle ću vam ispričati nešto što se zove u današnje vreme Vortex. Da li ste znali da je italijanski Vogue na listi najbolje obučenih izvođača na nedavno završenoj Euroviziji uvrstio upravo Nevenu Božić? Tim povodom modni filozofi su ovoga puta došli u atelje Nevene Ivanović. Šta je inspirisalo ovu mladu kreatorku da napravi haljinu za našu predstavnicu u Izraelu i kakvi su njeni utisci, saznaćete iz prve ruke ukoliko ostanete sa nama u narednih nekoliko minuta. Ja i Nevena sarađujemo već 2 godine. Prvo sam bila njen stilista i pomagala je oko stylinga za neke događaje, a kasnije smo počeli da pravimo neke stvari za nju. Uradili smo prvo haljinu za Beoviziju, tu je bila ta neka fama se digla oko te haljine. Međutim, pošto smo pobedile, logično je bilo da se saradnja i nastavi, ali smo htjele da napravimo nešto još grandioznije, nešto prilagođeno za veliku scenu kako je na Euroviziji. Iz tog razloga je moralo da bude i drugačije, i moćnije, i veća haljina. I prosto inspiracija za to sve meni dolazi iz toga sa kim radim. Kad radim za Nevenu, mene ona prosto asocira na neke suprotnosti koje se u njoj nekako sklapaju. Po završetku studija, kroz mnogobrojne prezentacije njenih kolekcija, stekla je interesantno iskustvo
koje joj je pomoglo u daljoj karijeri. Od kad sam počela da se bavim ovim poslom, krenula sam da izlažem na Beogradskoj nedelji mode kroz Fashion Inkubator, to je program za mlade dizajnere koji prati dizajnere od kad su studenti na beogradskim univerzitetima modnim do tog trenutka kada imaju svoje prve samostalne revije. Ja sam prošla kroz ceo Fashion Inkubator, prvo sam imala neke izložbe pa neke mini revije sa jednim ili dva modela, dok nisam se u jednom trenutku prijavila za Fashion Scout i na Be Future takmičenje. To se sve desilo u nekih godinu dana i osvojila sam dosta nagrada i u Srbiji. Kasnije sam otišla u Evropu i u svet i tamo osvojila još neke nagrade. Odluku koju je nedavno donela je da svoje modele povuče iz prodajnih mesta u inostranstvu. Trenutno moje modele možete vidjeti samo u mom studiju i možete poručiti custom made stvari. Ja u suštini radim ono što je potrebno ljudima i trudim se da odgovorim na neke njihove zahteve, ali to radim na svoj način. Trenutno prolazi kroz period istraživanja onoga čime tačno želi da se bavi u nekoj bliskoj budućnosti. Imam neke velike ideje koje možda nisu još uvek blizu realizacije i tiču se saradnje umetnika, jer pored toga što se bavim dizajnom, meni dizajn nije jedina stvar koja me interesuje. Art direkcija je nešto što je meni jako privlačno i čime se bavim također pored dizajna. I volim da spajam ljude i da zajedno kreiramo neke nove projekte. Da bi se nekako sam brand održao, mislim da je dizajnerima zapravo potrebna podrška i same publike. Kažem, novac je verovatno na prvom mestu jer bez toga ne bi moglo da se napravi ništa. Svako izlaganje u inostranstvu, svaki showroom, svaka revija, to sve mnogo košta. Mislim da je priča u javnosti o modi kao umetnosti, o modi i dizajnu svake vrste jako bitna i da emisije kao što je vaša ili neke druge emisije koje se time bave, modni mediji, treba da ih postoji više da bi se to da bi se publici zapravo objasnila vrednost i važnost postojanja tako nečega. Verovali ili ne, došao je kraj. Razgovorom sa Nevenom zaokružili smo priče o novim imenima naše modne scene. Idem polako da pakujem kofere za leto, a nadam se i vi. Ko zna, možda se i sretnemo na nekoj lepoj plaži. Ćao! Naša presadka saradnica Jovana Pejanović i Jovana predivan Pejanović u sledećoj sezoni oni kao na Rajunu. Kako pa, ona je devojka toliko slatka, visoka, zgodna, preslatka i divan prilog. Uživali smo, a danas sa nama divna Marija Grahovac i Ana Ilja Mona. Iz Mone. Ono što da ne kaže Mona, iz Mone. Da, kaže, stiže ona. Kaže, ko je ona? Mona. To je novi slogan za sledeću kampanju. Ali ako to bude zaživelo, zvaću vas... Ne, traži autorska prava. Zvaću vas moj PA da vam kaže. Traži autorska prava. Pa evo, Petra ću vam poslati. Petar dolazi na pregovore. Ja ću biti tvoj zastupnik. Kažite nam šta je nešto novo s čime ćete opet omasoviti tržište. Mi znamo da takva kompanija uvek ima, što se kaže, keca iz rukava. Da pita marketing ili dizajnere. Pa imamo sa dva aspekta, razmišljamo. Oni sa svog dizajnerskog, mi sa svog marketinjskog, sva što novo spremamo. Mi sledeće godine krećemo u novih 30 godina. Da, ali spremamo prvo za jesen nešto što je obeležavanje ovih 30 godina Mone, ali to ne možemo sad da kažemo detalje. Dobro, nismo sad mislili na prosto, sam mislio nešto od nekih modnih. Naprimjer, u čemu će vrelo leto na vrelom, nikad usijanijem i vlažnijem i globalnijem asfaltu? Da li će biti usijano? Pa ne znam. Kako je krenulo? Kako je počelo? Teško, ali mi se nadamo da će ipak biti. Imaju vaše ove kožne jakne, pa mogu da se prekriju. Tako je. To svakako, ali mi smo ovako kao tim tu razmišljali više o nekim prirodnim materijalima gde može da ti bude prijatno na toj velikoj vrućini. Naprimjer, klasična košulja, ali sa nekim twistom da je ona produžena, da ima tu čvor, ima naprimjer gola leđa. To je neki komad koji je klasičan, ali promenjen i donosi neku
svežinu, nešto novo što u tom izrazu. Onda, na primjer, taj beli vez koji je sad baš aktuelan i mislim da je ženama u tome lepo da se osjećaju prijatno, da im je onako lagano. Takođe i ovi, na primjer, komadi od svile što smo malo prepominjali sa tim karadezenom. Imamo razne još... Laneni komplet. Da, Lani je nešto što je posljednjih sezona dobio taj, tu novu interpretaciju, pogotovo i kod nas u kući. Je to haljina ili je to šorci? Ne, ovo je šorci, blazer, da. A to je sve zajedno? Ili kao posebno blazer? Izvaljala. A da li je kajšmo ona? Naravno, da. Wow. A šta nam je Marija pripremila? Marija će profitirati, veruj mi, ovog leta. Jer njeni modeli su toliko lagani, toliko otkrivio, pošto je napolju vlaga i pakao. Ja mislim da Marija će biti najmasovniji kreator, da kažemo, koja sama kao kreator. Da, gde nije, nije brandi. Hvala na takvim željama. Ne, pa ne, sigurno. Ono što smo videli na reviji. Da, pa ja sam predstavila na reviji donji veš i kupaće kostime. Sad to su sve negde isti materijali, da se ne ponavljam. Mislim, pretežno je tu pamuk. Ja forsiram prirodne materijale jer ih ja lično najviše volim. I volim da to što se nosi bude prijatno. Ima i dosta tila jer je til trend, kao što svi znamo. Ali opet til je proziran i zgodan je prijatan, je laganje. Da, tako da kod mene ima čipke, svila, svile, viskoze i pamuk, ali naravno, i kupaće kostime. Da, ali jako bitno da kažemo da taj donji veš, kad se kaže donji veš, svi uvek misle donji veš polunage žene. Ne, tvoj veš je više nego seksi i više nego napravljen više kao odivni. Više pokriveno nego otkriveno. Da, duboki veš, topovi gore, bruskalteri, divni ogrtači, divni penjuari. Mislim da je to nešto što nedostaje na našem tržištu, jer mi nemamo brendove iz domena tog linžerija, veša, koji mogu da odgovore tako nekim standardima da je malo to više seksi. Ne računam kompanije kao što su Calcedonia, Intimissimi, Amame i tako dalje, koji imaju, ali to je nešto drugo. Govorimo o dizajnerskim komadima mladih dizajnera, manjim serijama i tako dalje. A znaš kad se oslonimo na tradiciju, pa povežemo ovo što je Ana malo pre rekla, beli vez, mi onda dobijemo šta? Etnology Fest i Gogu Grubešić. Jeste. Gledamo. Kažite nam, Gogo, ti kao glavni organizator predivnog Etnology Festa, treći put po redu, odbrana tradicije u Domu vojske i gospođa Suzana, večeras svi zajedno, kakvi su utisci? Ja koliko vidim na licima naših dragih gostiju da su svi zadovoljni, svi su kao odjednom videli na neki drugi način nešto što postoji ovde, ali prosto nisu videli u toj prezentaciji. Pa je meni drago ako sam uspjela samo malo sa ovim festivalom da dodamo i doprinesemo da se ta lepota naših nošnji, naše tradicije vidi u nekoj savremenoj produkciji. Osvrt. A ja bi je pre bi saopštila to kao jednu moju veliku želju. Želju? Jeste da ovaj festival zaživi i traje poput Bemusa, Belefa. Ovo je treći put da smo na Etnology Festu. Izvinite, molim vas. Ja mislim da bi trebalo da se razvija, traje i da ima sve veću i ozbiljniju pažnju. Pažnju. Direktno iz Doma vojske večeras Modni filozofi za vas, nematerijalno kulturno nasleđe kao inspiracija, Goga Grubešić i ceo njen tim. Uživajte.
fantastična... Filipe, ti nisi u narodnoj nošnji... Odakle je bila Baška? Šta si rekao? Narodna nošnja je bila iz Baranje. Koliko se vi kao kompanija oslanjate? Petaros je pitao u jednom delu emisije koliko se oslanjate i koliko vas interesuje reciklaža i da kažemo vintage. Koliko se oslanjate na tradiciju? Tradiciju se oslanjamo puno, u smislu da je to neka baza. To je nešto što prožima u stvari srž svake kolekcije, jer tu uvek postoji nešto što se... I modeli koji su večni, koji se reinterpretiraju, koji se menjaju, ali mora da postoji ta neka osnova od koja sve dalje počinje. Ali to nema veze samo sa komercijalnom kolekcijom. Mislim da je Ana sad otišla na komercijalnu kolekciju, ali s druge strane zna Petar koliko smo, mislim, mi smo, ajde da kažem, preteče svega ovoga što smo sada već videli. Pa uvek smo pričali i baš povodom 30 godina Mone, kakva će to revije retrospektive biti. Da čekam, to je decembar mesec, jel tako? Mi se nadamo da će... Kad je godišnica Mone zvanja. Čuvene vaše revije sa Oljom Ivanjicki i sve što ste radili. Narodno pozorište, ako je nešto bilo što je jako čudno bilo za to vreme... To je bio otkutur, to je bio potpuni otkutur. Ništa nisi mogao da vidiš. Ne znam da se vi, Marija, sećate tih vremena. Sećam se, kako ne. To su baš kolekcije koje su se oslanjale na tradiciju. Ne znam, to su bile inspiracije Karađorđe, Prvosrpski ustanak, Lepinski vir, Tesla. Mislim, to je apsolutno oslonac na neku tradiciju i istoriju. I prošli put, kad je bilo 25 godina Mone, mogli smo da vidimo neku retrospektivu Galerije Progres svih tih modela koji su se u stvari stvarali tokom tih svih kolekcija. Nadam se da nećemo time proslaviti. Ja se isto nadam, ja sam rekao da treba da se modernizuje. Postoji nekoliko mojih čuvenih rečenica koje sve vreme govorim na sastancima kada pričamo o nečem napred za Monu, onda ja navodim određene epohe, ličnosti i ovo koje mislim da treba da ostanu tim epohama, a uvek stremimo napred. Koliko Marija je oslonjena na kulturno nasleđe, nematerijalno, i koliko primenjuje i da li, ako ne primenjuje, da li razmišlja da primeni u svojim kolekcijama? Pa ne, za sada nisam primenjivala. Ja gledam u svojim kolekcijama da ukrstim različite vrste umetnosti. Sarađivala sam sa dosta naših umetnika, slikara i volim, na primjer, da radim njihove printove kroz svilu ili da bude svila naslikana, da radim tako haljine, a na samu tradiciju nisam. Sad ovo posljednje što sam radila, to više naginje nekom futurizmu nego tradicija. To Filip je bio, pa može da potvrdi. A hajde da se vratimo. Znači, imali smo veš. Imali smo kupaće kostime. Da. A bez čega nećemo moći ovog leta? Nećemo moći nikako bez bikinija koje je u stvari u današnjoj emisiji. Mislim, ti i ja ćemo moći, ali one neće moći. Pa, znaš šta, u muškoj modi je toliko postala... Od Filipa me ne bi zanadilo ni to. Pa ne, ali u muškoj modi... A, pa Filip je nosio 20. 30. kombinezone, svakako to. Znala sam. Idemo da vidimo taj prilog. Sa dolaskom leta modni fokus svake žene je, između ostalog, usmeren na verovatno najvažniji deo njenog letnjeg arsenala – dvodelni kupaći. Bikini. Vratit ćemo se u leto 1946. godine, kada je po prvi put javnosti predstavljen kupaći kostim iz dva dela na reviji održanoj pored bazena Piscine Molitor u Parizu. Ansambl iz dva dela za kupanje bikinijem je nazvao Louis Reard, a nosila ga je plesačica Michelin Bernardini. Prvi bikini krasio je print novina. Louis je na ideju došao tako što je posmatrao devojke i žene na plažama Saint-Tropez-a koje su podizale ivice kupaćeg kostima kako bi se što više osunčale. To ga je inspirisalo da napravi kupaći kostim minimalnih dimenzija. Uklonio je višak nepotrebnog materijala sa svih strana i spustio liniju struka otkrivajući po prvi put ženski pupak. Naziv dvodelno kupaće kostima nije slučajan. Louis je smatrao da će ova inovacija biti jednako važna i bombastična kao i prvo testiranje nuklearnog oružja, operacija Bikini Atoll, koju su Amerikanci obavili nekoliko dana ranije. Svet nije bio spreman na ovakav iskorak, te je bilo potrebno da prođe još jedna decenija da bi svet u potpunosti prigrlio bikini. Iako je bio efektan, tada neverovatno provokativan izgled ovog modela, kao i naziv koji je podigao mnogo prašine, doveli su do toga da je bilo zabranjeno nošenje bikinija na plažama širom Francuske, Italije, Portugala i Španije. Popularizaciji bikinija najviše je doprinjela francuska glumica i modna ikona Brigitte Bardot.
Prvi put se pojavila u njemu na Azornoj obali tokom trajanja filmskog festivala u Cannesu 1953. godine. Kasnije je dobila ulogu mlade Julijete u filmu francuskog reditelja Rožera Vadima i Bog stvori ženu, koja joj je donela svetsku slavu, a bikini lansirala kao obavezan i prihvaćen model u garderoberu svake žene. Pored Brigitte Bardot i hollywoodske zvezde, oberučke su prihvatile dvodelni kupaći kostim koji je našao svoje mesto krajem 60. godina prošlog veka i na velikom platnu. Tako se u filmu Niagara iz iste godine hollywoodska diva Marilyn Monroe pojavila u bikiniju. A usledile su i legendarne scene Ursule Andress u prvom filmu o britanskom tajnom agentu Jamesu Bondu, Dr. No. I glumica Raquel Welch dala je svoj doprinos u filmu iz 1966. One Million Years BC. Iako je popularan i prisutan na svim plažama sveta, na nekim geografskim širinama ima gotovo kultno mesto, kao na primjer u Brazilu. U ovoj južnoameričkoj zemlji, naime, veliki deo društvenog života odvija se upravo na plaži, te se bikini pažljivo bira. U njega se investira i on se menja po nekoliko puta na dan u zavisnosti od toga da li se samo lenčari na recimo Copacabani, da li je u pitanju noćna žurka na Ipanemi ili se popodne ispija koktel u obližnjem klubu. Kao i svaki drugi komad odeće, bikini danas trpi različite trendove i forme. Bilo da je u pitanju animal print, tufnice, neonske boje ili kupaći sa visokim strukom ili ekstremna verzija sa tanga gaćicama, on je predmet interesovanja i dizajniranja svih swim suit brendova svake sezone. U svoje kolekciju uvrstili su ga i mnoge modne kuće kao što su Keos, Toti, Frankies i mnogi drugi. Da se ovaj kostim opravdano izborio za mesto u modnoj istoriji najbolje svedoče reči francuskog istoričara mode Oliviera Salarda, koji kaže: "Bikini nekako ostaje najpopularniji širom sveta i to zato što ističe moć žene, a ne moć mode. Emancipacija kupaćih kostima neraskidivo je vezana sa emancipacijom žena i oslobađanjem od nametnutih društvenih stega i propisa, a bikini je u tom svojstvu nezamenljiv i nezaobilazan korak na tom putu." Savršen bikini, savršeni detalji, a još savršenije u kadru Monine torbe o kojima smo upravo pričali. To su upravo te najtrendi torbe. Ova srebrna, takozvana kao kesa, koja se, znam da je to mega popularno. To se gužva, ali njoj se ništa, mislim, ne može da se ošteti. Znači, ona samo dobija tim nekim gužvanjem. Da, što i postoje stvari, pogotovo koža, što je starija, ona je bolja. Da li ti znaš da smo mi došli do kraja emisije? Puno vam hvala na gostovanju. Bilo nam je zadovoljstvo. Imali smo kompaniju komercijalno mas 30 godina, Mariju, mlađeg dizajnera, ali sa puno ideje i nekog sasvim drugačijeg nego što smo imali cele sezone. Čekamo kolaboraciju Mona i Marija MM, Marilyn Monroe by Mona. Šalim se, mislim, ali MM. Čekamo da nas pozovete na proslavu 30 godina Mone. Čekamo da vidimo tu poslednje, za kraj godine, šta se dešava. I Marija na neko top kupalište. A i Marija, da vidimo sve te žene u kupaćim kostimima. I obećava da će ovog puta, samo da budem u Srbiji, doći na vašu reviju. Hvala, na jesu, nadam se. Je li vam bilo lepo? Bilo, super. Je li vam bilo ugodno, je li vam letnje, je li vam sveže osvežavajuće? To su modni filozofi. Uživajte. Uživajte.